Bratine moje, došao je prebrutalan, najbrutalniji, fenomenalan update u Stumble Guysu koji ste ikada vidjeli. O čemu se radi, inače Impadin je danas sa nama tu. Pozdravi ljude, brzo i reći koliko lajkova prije svega. Jeste ljudi, hajmo sad svi odmah, eto, 16.500 lajkova. Može. Nemojte me ništa pitati. Može, lupite subscribe, palite zvonce i to je to, razumiješ, postanite najjače, bratine. E sad, uglavnom, o čemu se radi? Radi se o tome da je izašao novi skin, mislim, dva nova skina, Anubis i Pinokio. Znači, halo, dva prebrutala skina. E sad, znate i sami da sam ja od početka, kako su nam najavili ovaj update i od onej beta fazi, ja sam govorio da mi je Pinokio najdražiji, realno i najjači skin. Po meni je jači Pinokio skin nego ovaj Anubis, ako vam vjeruješ. A realno, jel moguće to? Rare skin, a definitivno jedan od najboljih skinova. Pa tako je, znači, braćo, halo, vi dole u komentarima napišite koji je po vama, znači, skin jači. Mislim, vjerujem da će 90% ljudi reći Anubis zato što je legendary, ali, bože moj. Međutim, ljudi moji, mi smo se danas tu okupili kako bi Shonadin kupio danas jedan od ova dva skina. Koji ću kup? Da idem na EC55 taktiku, a? Tu, EC55, ma Anubisa kupim. Ma Anubisa kupim, odmah iste sekunde, ljudi moji, nema laž, nema prevare, tu je novi skin. E sad, ako želite da kupim i Pinokija, gdje je Pinokio? Dobro je, tu je, znači prepade me, reko nema Pinokija uopšte. Bukvalno lajkujte video i pišite svi dole u komentarima hashtag kupi Pinokija u Stumble Guysu. Jel može? A što ne bi mogli? Prva mapa, Pain Splash mapa, može, može, Rocky, a što ne bi mogli? Impe, koji isti od ovih? Halo? Zombi, ja sam zombi. Jesi ti kupio zombija? Nije, kakvog zombija? Nisam ja dao ovu pare, znači iskreno, ljudi. Istam, brate, znači bacanje para džaba, razumiješ, mislim, šta da... Nije najbolji skin ikad. Kako bila najbolji skin ikad? Jo, Impe, ja sam poslednji ovdje, ja neću ovu prijeći. Jesi ti naučio boostat, Šone? Halo, šta boostat? I skopačku? Ja. Nisam, bukvalno, ma sve zaboravim da imam. Ti sad da mi ne reče, slušaj, ti meni da ne reče da imam kopačku, znači da ne spomenu kopačku, ja sam nisjetio, 100%. Treba doći meni na učenje, na predavanje. Na učenje, jel, dobro, ja neću prijeti, sam da ti kažem. Boga, ti nećeš prijeti. Neću, 100%, eto nisam prešao, bravo, što nadine konju jedan. Pa ti je konj najveći, nema vidim. Mrš međede. Evo nas, ljudi moji, ponovo, ali ovaj put igramo Humble Stumble mapu i nadam se da ću ovaj put da imam nešto više sreće, ako me razumijete, znači idemo samo lagano i iskreno mogu vam reći da je ovaj skin brutala, znači nisam stigao ni da pogledam ovaj skin kako treba, bratine moje, šta da vam kažem, padne, kako tebi ide, halo? Brate, me moj, ja idem, a ja se boostam ko veliki. Ti se boostaš, a stani, kako se boostaš? Hop, skoč i ovo, ne znam ja ovo. Skočiš i kad padneš, onda pricneš. Kad padnem, onda pricnem. Ali ne skroz kad padnem, jel? Kad padneš, no, kad već si na stomaku. A na stomaku, ne veze, ja sam ušao u finish, ljudi moji, lagano je ovo bilo. Dobar skin, čovječe. Pa dobar skin, brutalan skin, Rocky, pa šta da ti kaže, ima li još ko Anubisa? Nema od ove braće niko Anubisa, ali bože moj, šta je tu, znači lagano možda ima. Druga mapa, floor flip, ili ti ga klackalce, idemo lagano, Impe, jel se možeš možda da boostuješ ovdje na ovoj mapi, a? Aj, Šone, eto, pao sam. Pao, eto, nećeš prijeći nikad. Nećeš prijeći nikad, znači, samo nas trojice. Ujo, kako nas trojice, znači, burazeru ima ovamo, vidi onog burazera što produži dalje, viće, produži dalje. Boga, mi teško sada proći, vidi koji su prošli što. Dobro, boga. Šta je li se možeš boostat? Mogu se boostat, što se ne mogu boostat? Pa ne znam, reko, klackalce, znaš da je ta mapa ono malo poteška, pogotovo... Pa dobro, jes poteška, ali ono. Znači, kad već budim na stomaku, onda iskoristim to, jel? Ja. Ma neće ovo, ne radi, ajde. Moraš nam ući, uspio sam sad. Ali sam se boostovo, ljudi moji. Kako se dobro boostaš, čovječ, nekad čovjek zabaguje, sam se teleportuje. Koji isti od ovih ovdje međida? Zombi. Pa je završio, jes prešao? Pa bravo, meće da idemo ljudi u finale sad i odmah. Lava Land, može, a što ne bi mogli. E, Impe, smiješ ti ovdje kopačku da iskoristiš, da te ja pitam. E, to sam ti pošao reći, nemoj da bi se pokušao boostat ovdje. Sto. Dobro, jedan je pao, bravo. Pa znam ja, brate, znači možeš se lagano da zezdiješ. Ne, bože. Aj, nemoj mene da udaraš. Put, neću, brate, ne znam koji isti. Zombi sam ja, čuj, ne znaš koji sam. Ma mislim, znam, razumiješ, ali šuti, napeto, Impe. Ma nije napeto, nego na 6, čekaj da ga udarim.
Aha. Udario sam ga. Evo ja. Dok reći. Jo, kad ja ne pade s njim, joj da sam pao. Kad ostanemo ti i ja, onda se takmičimo. Može. Ajde, nemoj me udarati. Može, nećemo, nećemo. Takmičimo se. Može, može, jel pao ovaj? Nije pao, jes pao. To je to, to je to, to je to lagano. Znači, nema udaranja. Halo, lava len mapa je jedan na jedan. Mada ja sam ovdje ekspert kad se udaramo, razumiješ? Znači, do sad bi ti izgubio 100%. 100%. Znači, ja sam u praksu ovdje u boksersku rukavcu, hoćeš da pokaži. Nemoj bogat, sam nemoj. Ne da pokaži, molim. Nemoj ti da testiraš. Ali pa imam ja osjećaj da ćeš ti mene da udariš, ne znam zašto, Buras. Neću, Boga mi neću, pa nisam ja ti. Ma što ja, kad sam... Jo, Impe, mislim da smo zeznuli obojica. Dobro, hvala. Ja nisam, ne dobro, znam zato. Dobro, nisam ni ja, pa šta ti je, to ja, sam ja namjerno. Ma to sam ja namjerno. I jao, ajmo tu. Ajmo tu, joj, sad kad hrinu oni brze, ej, halo. I ja mislim, to je to, lagano, super, super, ajmo, ajmo, i jao. Evo ga, brzi su na vidiku, to je to, super, to je, ne može bolje, ne može bolje, znači, samo lagano. Vidiš, ovo može se zeznut, lagano, dobro. Ne treba ono odmah skakati. Ne treba, ne treba, treba sačka da vidiš gdje će se spunova druga. Ma, čuj, što mi repa, ne moraš ti meni red, znam ja i sam, op, dobro. Joj, sad kad hrinu, baš, baš brze, halo. Aj! Jo! Jo! Ali ti si pao što najjače, pa ljudi moj! Nisam pao. Pa i kak nisi? Jesam posle, jesam posle. Pa jesi posle, ne vezi, Impadin je pobjedio, šta da vam kažem? Pa dobro, Bože moj, šta je tu, ali ako ništa drugo učinili smo malo partiju zanimljivijom, idemo odmah u novu partiju, jel tako? Jel druga, jel treća? Koja je? Treća partija. Treća partija. Impadine, jel trčiš, daj mi reci? Daj mi reci, jel trčiš? Evo me ko Usain Bolt. Jao, Rocky, neko me udario šakom u glavu, znači neko me, da to nisi bio ti, samo mi reci. Udar me neki lik, ljudi moji. To Rocky, joj, ja sam se boostovo, Impe, znaš šta sam ljudi udario sad, pa ne možeš da vjeruješ. Pa dobro udariš čak i ljudi, ono. Pa to Rocky, jao, dobro, sad sam fail ovo, sad sam fail, jel se tebi desi da failiš, ne znam, ja se nadam iskreno. A nekad se desi, nekad. Ne bože, ne bože, pa zašto ovo, zašto? Ovo, super. To je to. To je to, ja prešao. Jo, ja sam te udario. Neću kroći, ne možete mi reći. Klopi, Impe, halo. Pa Bural, nisam htio, pa šta da radim, sad hoćeš da izađeš. Neka, naljutio sam se na tebe, šalim se, nisam, a da igraj, budalo, idi i pobjedi, pošto mene nema, imaš priliku da pobjedi. Ja, pa znao sam ja da ćeš ti to da kažeš, konju jedan. Joj, ljudi moji, pa pogledajte vi najgoriji mapi u igrici ikad, znači nema teorije da igram, tako da idemo u finale iste sekunde, logično ako prođemo. Ljudi moji, bojim se da mi nećemo ovo sada pređemo, tako da očigledno nećemo doći do finala, ali nema veze, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, posjetite im pad, napišite dole u komentarima da li da kupim Pinokija u sljedećem videu i to je to. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se, čujemo uskoro, boj.